pitanju je, pitanju su slike Aleksandra Cenića, dakle nešto mi smo posebno uzbuđeni zbog toga što ćemo dobiti legatom autoru, pitanju je dakle naš Piroćanac uzbuđenim koji je godinama učestvovao na majskim izložbama umetnika Piroćanaca i zaista smatramo našim Piroćancem. Imamo solo više od 30 radova, na neki način mala perspektiva i publika će imati prilike do kraja juna meseca da provodi ovu izložbu, a mi ćemo svakako iza toga čuvati njegove slike, biće izlagane u nekim drugim prilikama, ali to je jako značajno za galeriju, ali za grad u celini. Da kažem, je to sedmi legat po redu, naravno da ćemo do kraja godine najverovatnije dobiti još jedan i to je zaista jedna divna prilika za Piroćance da vide sa čime galerija raspolaže.